Ima žena koje žive svoj rock'n'roll. Ma koliko da ga je manje u svetu, u njima i dalje živi. Da iako ne idu često na žurke, kao nekad, žurka je u njima. I tako ih lako ponese muzika, jer one su muzika. I tako ih lako ponese ritam, jer one su ritam, sve u pesmu. Svet bi ih hteo za nešto drugo, kuhinju, decu, rađanje. Hoće one i tu, ali su toliko zaljubljene u slobodu da bi tako da im raste i deca. Platonski sam zaljubljen u jednu takvu. Nikada nismo ništa imali, verovatno ni nećemo, ali njen duh, pojava, priča, kao kakav film koji ne prestaje da se prikazuje, sva je u svemu, iako joj se čini da nije nigde. Volim da je gledam, slušam, iako sam je malo gledao i slušao, više iz prikrajka. Ona je jedna od onih čuda koja nije svesno dovoljno sebe i da bi sve to što osjeća, živi, mogla da snima ili zapiše. Umesto toga, ona se stidi i to je najlepši mogući stid. Ona je uzvišeni. U njoj istovremeno živi i dečak i devojčica. U njoj istovremeno živi i takav osjećaj za pravdu da bi svakome po zasluzi, a ujedno i takav vapaj za mirom, da bi samo da je čuju sve ratove zaustavila. U nekom prošlom vremenu bila je Jovanka Orleanka ili neka druga heroina. U ovom za mnoge je nevidljiva, a za nas koji smo je više puta sreli, tiha čežnja koja će zauvek da plamti. U njoj živi i žena, i drugarica, i saputnica, i ratnica, i Afrodita, i još mnogo šta. U njoj živi hiljadu svetova i u svaki sam pomalo zaljubljen. Umesto muškarca svog života često šeta psa. Umesto da se negde čuje njen glas, više priča sama sa sobom. Beskrajno inteligentna, da sve zapaža. Teško je voleti je, ali je još teže ne voleti je. Poći za njom je kao poći za svetom koji ti uvek izmiče. Čas je kao led, čas kao vatra, čas je kao svemir u kome živi beskrajni nemir. Čas je nirvana koja sve opija. Teško je ukrotiti njene talase i leteti na njima. Malo te nosi, malo te baci, malo te podiže, malo spušta, da nikada ne znaš na čemu si. Zato je voliš izdaleka, zato je volim izdaleka.